turbulencija u vezi Mione i Ša sve više. Par od ulaska Stanislava Krofaka ne može da se sastavi. Te su svađe sve učestalije, prožete mnogobrojnim uvredama. Tokom jutarnjih časova među njima je eskaliralo sve što su gurali po tepih danima unazad. Nenad je verbalno napao Jovanovićevu tvrdeći da ne želi da mu kaže da ga voli zbog emocija koja još uvijek gaji prema Krofaku. Svađa je postala toliko nesnosna da je Nenad počeo da lomi sve po spavaćoj sobi, bacajući sve Mionine stvari, a i uspomene. Šta hoćeš ti od mene? Šta je poenta veze? Pričam ljudima da je lepo. Nećeš više da lažeš, da ja ispadnem debil. Šta te strah? Jel te strah od bivšeg? Jel te ja ugnjetavam? Jel te teram da budeš sa mnom? Rekao je Ša. Neću ti ništa više pričati. Na silu iznosiš stvari koje ja neću. Nemoj da pričaš u moje ime neke stvari. Ja sam Miona, ti si Nenad. Ako se sećaš, ko si ti da meni kažeš šta ću ja da pričam, bre? Rekla je Miona. Šta ko si ti? Ja sam tebi kurčina. Ja sam tebi niko, očigledno, rekao je Ša. Druker, klasičan, rekla je Miona. Nisam, ti si. Ja da sam drukara, svašta bih pričao. Sve što si mi rekla o dečku. Ćutao sam, sam je izneo. Ne ja. Ja sam budala koju drkaš, igraš se sa emocijama, glumiš reality igrača, kazao je Nenad Aleksić Ša. Jao, jadan, igram ti se sa emocijama. Ne seri, jako si jadan i bedan. Sram te bilo, rekla je Miona. Njih dvoje poznati su po turbulentnoj vezi od samog početka. Međutim, ovog puta nesuglasice su sve intenzivnije. Kao i svakog četvrtka, sinoć se u Eliti održala emisija Gledanje snimaka. Ovo je noć kad mnoge laži i ogovaranja isplivavaju na videlo, zbog čega zadrugari stalno strepe, a voditeljka Ivana Šopić je tu da raščvija sve njihove spletke. Tim povodom ona je dala reč Milenika Čavendi kako bi prokomentarisala odnos Mione Jovanović i Nenada Aleksića Ša. Podsjetimo se, Kačavenda je pre nekoliko dana u jednom razgovoru najavila da će itekako biti oštra na jeziku kada je ovaj par u pitanju. Mislim da se ona, kada je Stanislav ušao, obratila direktno Stanislavu. Ona ovime pokazuje iz ovoga što vidim nije neko ko može da bude sam. Ulazi iz veze u vezu. Mislim da nema hrabrost da preseče. Iz dana u dan sam sve sigurnija. Ona je vrlo proračunata. Brine u ovoj situaciji samo o sebi, jer da je drugačija, ostavila bi Ša. On govori umjesto nje. On govori, ona mene voli. Da on drži veštački nasilu. On veruje u to i u to sam sigurna. Nemoguće je da svaku vezu tako braniš godinama, da se tako zaljubiš, a da se pruža otpor. Mislim da od njihove veze nema ništa. I ko kaže da se neće čuti na Kvarno? Mi bi Mionu pročitali ovdje, čak je i Ša bio sigurniji. Ovdje ispada kao da mi hoćemo da rasturimo vezu. On sebi jamu kopa, kraj, rekla je Kačavenda. Smatram da sam trebala da obavim razgovor. Sada svakako ne bih, ne zbog Nenada, nego nema nikakve potrebe. Da smo obavili tada taj razgovor, sve bi bilo rešeno i mnogo jasnije, odgovorila je Miona Jovanović. Jeste ružno ispalo. Ispalo mi je krivo što sam na taj način uradila što nisam raskinula. Što bar nešto nisam uradila da sebi dam spokoja. Loše sam postupila zbog Nenada, da, rekla je Jovanovićeva. Stanislav je u jednom trenutku rekao da bi bilo drugačije da mu se ona obratila. Meni je on jasan kao dan. Miona je mogla da preseče ovu priču, da tebe stavi po strani, razgovarat će i kraj. Definitivno, ako se ovdje bude videlo, bila je prilika i emisija gdje smo bili gosti. Nijedne sekunde nije imala odgovor koji je bio jasan, kratak i koncizan, rekla je Milena Kačavenda. Meni vi usršte život. Ne možete da me ubedite da mi je loše. Ako nije, urlao je Ša.
Neću je ostaviti, meni je lepo, tačka i kraj. Ako je njoj loše, neka me ostavi. Nije mi lepo ovo nametanje. Nije mi lepo razdvajanje na silu. Ne mogu da budem srećan zbog ljudi ovde i naroda. Ša je nastavio da divlja. Popularni reper ponovo je doživeo nervno rastrojstvo dok je pokušavao da sačuva svoju romancu. Kao i svakog četvrtka, sinoć u Eliti održala emisija gledanja snimaka. Ovo je noć kad mnoge laži i ogovaranja isplivavaju na videlo, zbog čega zadrugari stalno strepe. A voditeljka Ivana Šopić je tu da raščvija sve njihove spletke. Tokom emisije izbio je skandal epskih razmera zbog Mione Jovanović i Nenada Aleksića Ša, čija veza već mesecima na klimavim nogama, naročito od trenutka kada je u Elitu ušao Stanislav Krofak Pantera, Mionin bivši dečko. Reperovi cimeri trudili su se da mu objasne da Miona nije ono što on smatra da jeste, te da su emocije samo sa njegove strane. Međutim, Ša je odbijao da sasluša i sve više i više je divljao po beloj kući. Iako mu reality kolege žele dobro i nisu zlonamerni, on nije imao takta, pa u jednom trenutku i zaurlao čak i na njih. Ja njemu kažem za stolom tu, često na kvarnjaka i to sve. Ne želim nekada ovako i kada vidim da je iznerviran. Nije to kao da štedim, nego biram način i vreme. Odmah da kažem, više puta sam rekla, ja ću ga uvek podržati šta god da odluči. Ali bih volela da vidim Nenada drugačijeg. Da se ne nervira svaku emisiju. Nenada koga ja znam. Ovo ne traje godinu dana, nego duži vremenski period da je nesrećan. Ja bih bila loš drug kada bih mu pričala nešto što ne vidim. Vi ste sami sebi najveći neprijatelji, a pogotovo ti samom sebi. Znaš kako izgleda kada ona kaže: Nenade, ne daš mi da pričam. Evo, neću da pričam. Ti to sam stvaraš. Druga stvar, on svojim reakcijama produžava agoniju. Poenta je da ona neće, a ne da ti nekome kažeš: to ne treba tako, ja ću te ostaviti. Ja njega kapiram. Ja sam slična njemu, on ima borbu da to uspe, ali to nema od partnera, rekla je matora. Ona ne priča ovde za stolom stvari koje priča meni u krevetu. Ispod pokrivača mi je rekla da sam joj falio svaki dan ovde dok sam bio u odabranima, objašnjavao je Ša. Ne laži, ti si mene prvo pitao da li si mi falio, lažeš. Ja da želim te stvari da pričam ovde, pričala bih. Naljutila se Miona Jovanović. Ovaj čovjek je stvarno za ludnicu. Nije ni smešno šta ovaj čovjek izgovara. Pomozite mu, nije dobro. Hoće li ga neko poslati na lečenje? Bili su samo neki od komentara na društvenim mrežama kada je Ša u pitanju.